Moram vam da kažem da mi je veoma drago što ću u narednim minutima razgovarati sa mojim gostom. Njegova karijera traje punih 45 godina. On je za to vreme, verovali ili ne, preko 10.000 fotografija za Omata ploča, kako poznatih, tako i onih manje poznatih. Upravo smo komentarisali da ono što on zna, teško koja poznata ličnost ili prosto pripadnik javne scene zna. Na moje veliko zadovoljstvo, još jednom ću ponoviti, naš dragi fotograf Zoran Kuzmanović Munja. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, dobar dan. Prvo, evo ovako javno da vam čestitam rođendan koji je bio prošle nedelje i kada smo se dogovarali, vi ste sami rekli može, ali posle mog rođendana. Posle rođendana, da. Jel ste proslavili rođendan, nije baš bila prilika? Pa nije bila prilika, zato što je bilo naš veliki prijatelj Stavre, tako iznenada umro, tako da ne možeš. Ja volim obično da napravim malo veće žurke za rođendan, ali ovog puta nešto mi je govorilo da ne pripremam ništa, tako da nisam pripremao. Kao da ste neki osjećaj imali. Da, i eto, to mi je žao što se dogodilo. Mislim, ovih par godina je toliko dobrih i finih ljudi otišlo sa ovog sveta i sa estrade. Evo, pre par meseci Esma, pre godinu dana Usnija, sa kojima sam baš bio dobar i žao ti je. Jeste, svakako to su teške stvari. Ali neminovnost, neminovnost, nešto što je, što nas tera da idemo dalje, šta da se radi. Gospodine Munjo, 45 godina karijere, kada kažemo kao fotografa, godina života, godina života, to nećemo da pričamo, to nije ni važno. Ne, pa dobro, ja sam mlad krenuo, bukvalno sa 19-20 godina sam krenuo u ovaj posao. Bukvalno oko klinac sam sa 15 godina uzeo fotoaparat. Kako ste počeli? Kako vas je to zaintrigiralo, zainteresovalo? Pa to se ranije, mislim danas fotografije, ono imate telefon, slikate, vi ste danas... I ne ceni se to. Da, ranije je to preko osnovnih škola, fotosekcija, fotoklubova, tako da sam ja to zavoleo i... I bukvalno, eto, sa 15 godina već u osnovnoj školi počeo da budem član fotosekcije, vodio fotosekciju, posle na zanat i to sve. Ili je tad za ovaj posao koji se tad radio, u stvari tih 70. godina, morao si da imaš zanat, da znaš. Mislim, nije moglo tek tako. Poznate ličnosti, priče koje vi imate, anegdote, neke tajne koje svakako postoje na ovoj javnoj sceni. I komentarisali smo, mi ćemo i pogledati neke fotografije pa će i videti koje ste sve poznate ličnosti i fotografisali, evo i počeli smo sa fotografijama, i na samom početku njihove karijere i, da kažemo, u vremenu njihove najveće popularnosti. Da li je i kod njih, da li ste imali tu negde i tu tremu i prosto nedoumicu, kako se ko ponaša, da li je na početku ili prosto na visini, odnosno na samom vrhuncu svoje karijere, ali postoje tu razlike između ljudi ili je to prosto do čoveka kakav je? Pa, prvenstveno mora da je ličnost. Evo, ovde ima dosta fotografija. Ovo je fotografija sa Mehom Puzićem. Ovo je Slađana Milošević na početku karijere. Ovo je Svetlana Ceca sa Marinom. Ovo je naša gazdarica Brena. Brena, Brena. Ovo je pre 10 godina. Ovo je Moni Kovačić, tada velika zvezda. Malo pre smo videli Đoku Balaševića. Ovo sam u stvari dao da ta usporedba kako je Đoka izgledao ranije. Nekada i sada. Ovo je prvi koncert Zdravka Ćolića Marakana, 76. ja mislim da je godina. Prvi koncert na Marakane. Pa ja sam malo pre kad pričam, ovo je Zorica Brunslik, to je pre 30 godina. Ovde nema Roze Kosovi. Ne, ne, nema. Ovde je Zorka baš ono. Pa nekako Zdravko Ćolić, ja sam radio tad krajem 71. godine sa Korni grupom. Zdravko je tad došao iz Sarajeva kao mlad dečko da peva. Tako da smo i tad počeli da se družimo i normalno je od 45 godine. I dobro, kakav je Zdravko bio na samom početku? Zdravko je isti kao mladi dečko, studenti Sarajeva koji je tad došao. Mislim, takav odnos mi imamo. Znaš šta, zvezda je zvezda, on je sa strane ovako, ali jedan na jedan on ne može da bude, jer ti si učestvovao u njegovoj karijeri, ja kažem, sve ove karijere, svih sada zvezda,
sa mnom su nekako počinjale, mnogi su govorili, ao, ti si nama Talija, a u stvari ja stvarno jesam Talija. Kome ste sve bili Talija? Ko je sve počinjao sa vama? Pa, ne, znate šta, ja sam 73. godine. Sad kad bi krenuli da nabrajate. Miroslava Ilića za prvi omot i sledećih 30 i nešto omota sam radio. Evo, ja sam upravo donio... To je interesantna priča, ne znam da li će moći kolega. To je Jašo Rahmedovski. Ovo je tada slikana njegova devojka, kasnije i supruga. Mi smo se umeđu vremenu i okumili tamo 82. godine. Šaban Šaulić, bili smo na Iliđi 79. godine i on kaže, ajmo idemo posle u jednu kafanu da čuješ jednog klinca, da vidiš, da čuješ kako peva. Mislim da će biti nešto od njega. Mi smo stvarno otišli, zaginuli u kafanu, Jašir je posle došao, Šaban mu je dao par pesama i on je stvarno napravio posao. A da ne govorimo o Bilji Jeftić, o tako... Imate interesantnu priču sa Biljom Jeftić, sa Vesnom Zmijanac. Pa jeste, i Vesna Zmijanac na početku karijere. A čekajte, kako ste došli do toga da se one opuste pred objektivom? Ipak, nagle da se fotografišeš, nije to tako jednostavno, makar meni ne deluje. Pa nije, mislim... Koje ste trikove imali, gospodine Munjo? Za Bilju Jeftić je bilo malo problematično. Jao, pa šta će tata da mi kaže? Reku, Biljo, moraš malo da se oslobodiš. Jedino slikama možeš da napraviš malo slobodnim. Ovo, lepa si, mlada si, što? Nećemo ništa, ono, malo provokativno. Ali dobro, tokom snimanja to. Ali stvari u tome da tad televizija nije postojala. Mislim, postojali su prvi i drugi kanal i te regionalne televizije, mislim, republičke. Nisi mogao da izguraš pesmu. Radio stanice su tad bile bitne. I novine u kojima, ako je dobra, atraktivna slika, ti možda je gurneš. Ja sam, na primjer, za tu njenu prvu ploču, bukvalno njoj završio 11 naslovnih strana i postera. 11? Svi su čuli, da. Ali to je cijela tadašnja Jugoslavija, i Sarajevski Ven, i Skopski ekran, i Večernji list u Zagrebu, i Star. Mislim, da ne govorim i o beogradskim. Nije tad bilo tih, što ja kažem, ovih danas paparaco novina. Ove dnevne novine su danas paparaco novine. Oni rade jedan drugi sistem, ali ja nisam tad radio. Ali da bude lepa slika, mlada, zgodna devojka, pevačica na početku karijere. A za Vesnu Zmijanac je priča da smo sedeli u kafani sa Šabanom. Eto, opet potvrđujete to da se u kafani sve dogovara. Ne, ne, sve se radi u kafani. Pa ja uvek kažem, kao što je neko davno rekao, svoje najlepše dane sam proveo noću. Ali Vesna Zmijanac, jedan njen poznati kolega, kaže, slušaj, tebi onako nije problem da se skineš i ovo sve. Uzmi lepo, nek te Munja islika, malo slobodnije, ovo sve. Pusti ti ovo pevanje, ovo sad što si snimila u prvu ploču. Ti prvo da imaš u novinama, da te vide ljudi, da te upoznaju. Poslije ti dokazuje da si velika pevačica. Mislim, ta velika pevačica, vjerojatno, sad će, ako su išle neke fotografije, to je posle sa Dinom... Sad ćemo da vidimo još neke fotografije, Merlinom, da pogledamo, pa da onda vidimo upravo tu fotografiju. Da, to je Vesna Zmijanac u vreme kad je snimala sa Jorgovane sa Dinom Merlin. Mislim, vjerojatno su bile već fotografije, ali nema. Pogledat ćemo mi svakako i ponovo, ali pošto smo govorili o damama, vi ste i čuvenog Minimaksa fotografisali nagog samo sa šeširom. Kako je do toga došlo i kako je on uopšte pristao, povodom čega je bila ta fotografija? Pa ja mislim da je to bila naslovna strana nekih novina. Evo upravo ova fotografija. Dobro. Miću pokojnog sam, bukvalno kad sam počeo karijeru, 72. godine, njega sam nekako upoznao, združili smo se. Ja sam tad radio u jednom listu Čik, koji je, na primjer, 72. godine... jedan urednik, novinar,
je s njim se dogovorio da prave feljton jedno mesec i po dana, ne sto minima, gde je, na planini, pa ekskluzivno slikali ga u nekom selu i ovo sve. Mićo je normalno radio, ali to je, na primjer, za novine bilo interesantno. Tiraž se podigrao, ne znam, za koliko desetak hiljada ljudi, dnevne novine, jao, da li je stvarno nesto, gde je otišao Mića, Minimax, ovo sve. Tako je Mića u stvari i napravio karijeru. Kao danas što ljudi smišljaju, novinari, PR-ovi, jao, da je ovo, ovo je napravio u inostranstvu, ovo, ovo. Sve je to odavno izmišljeno. Samo treba naći način i realizovati. Da se plasira u današnjem vremenu. Danas malo novinari žure i mislim da obezvređuju ličnost. Samo da bi bili u novinama. A čekajte, mislite da to rade novinari ili to rade pojedinci, poznate ličnosti? To rade PR-ovi. Pazite, danas i zvezda koja je snimila jednu pesmu, zvezda, mislim, po znacima navoda, jednu pesmu, ona je... Ona ima svog PR-a. PR-a. A ranije se to drugarski radilo, prijateljski, mislim, normalno. Ja i dan danas, kažem, ima starih kolega koji više ne radi ovo sve, ali mi smo to drugačije radili. Napravit ćemo još malo komparaciju, a da napravimo malo pauzu, slušamo muziku, pa nastavljamo razgovor, gospodine Munjo. Nije ti do mene, krv brže krene, e pa vidjet ćeš. Nisam ja baš slatka, koliko ti misliš, u čudu ostaćeš. Vozim sto na sastu, gde si ti? I dobro znam šta radiš, javili mi. Ako bila sam divna, sada sam kivna. Mene loše dobro zna, mene loše dobro zna, a na sebe tačku stavim ja. Ne bi ti da budeš tu, kad poludim ja zbog nje, a u vazduh noća zdignem sve. Mene loše dobro zna, mene loše dobro zna, a na sebe tačku stavim ja. U nas uće ustanje, meni svega dosta je, pa sve lovi. Kažem da si u problemima. Vozim sto na sastu, gde si ti? I dobro znam šta radiš, javili mi. Ako bila sam divna, sada sam kivna. Mene loše dobro zna, mene loše dobro zna, da na sebe tačku stavim ja. Tebi ti da budeš tu, kad poludim ja zbog nje, a u vazduh noća zdignem sve. Mene loše dobro zna, mene loše dobro zna, da na sebe tačku stavim ja. U nas oči ustanje, meni svega dosta je, pa sve lovim kako praznim se.
Ukoliko ste se nešto kasnije uključili, moj gost je Zoran Kuzmanović Munja. Gospodine Munjo, vrlo interesantna priča. Vi imate, evo, vi ste ovo sada odlučili da podelite sa nama. Međutim, ja verujem da vi imate u vašoj glavi toliko priče koje nisu objavljene i koje možda i niko ne zna. Da li ste razmišljali da to sve prenesete na papir i da jednog dana objavite tu knjigu? Pa ne, nisam ja razmišljao, ali neki prijatelji, drugovi moji, stalno govore što ne napraviš, vidiš, život je kratak, život stvarno je, kad čovjek razmisli, kad se dogode tako neke stvari, razmisli da je život kratak i treba ostaviti za pokolenja. Ja pokušavam makar deo tih fotografija, omota, da to što je ostalo, jer je to stvarno nešto veliko, meni teraju, kaže, prijavi se za Guinnessu u knjigu rekorda. Pa preko 10.000, to je zaista rekord. Ja sam brojao negde do pre jedno 7-8 godina 10.500. Ali i dan danas izlaze novi omoti. Evo ovde deo tu koji ima, evo ga, Saša Matić, moj veliki prijatelj, ovo već 15-16 godina. Ovo na koncertu live. Da, to je živi live. Ja i to ne računam, to su sve novi. A knjigu napisati... Ako hoćeš pravu knjigu, moraš pravu istinu. A mislim da ne bi prava istina za moje prijatelje bila dobra. Kao što ne bi volio i da za mene neko napiše neke stvari koje, na primjer, zna. A dobro, za one koje možda nisu prijatelji, nego ste samo sarađivali sa njima. Znate šta? Je li ipak tu treba napraviti cenzuru? Pa moraš da napraviš, ali ne mogu ja da menjam imena, događaje, gradove i ovo sve. Ako je istina prava, istina, mislim... Sa koliko njih biste se posvađali, recimo, da ta knjiga izađe? Pa sigurno sa jedno desetak. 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 Velikih zvezda ili... Morate, živiš sa njima i danju i noću, družio si se, išao po koncertima, obilazio celu Evropu, mislim. Ne možeš, to je nešto neminovno. To nek ostane u meni i u njima... Neke stvari moraš da... Boga mi, vi ste diskretan čovjek, imaju oni sreće što ste vi diskretni. Inače, neko drugi bi to sigurno iskoristio i napravio ko zna koliki tiraž. Pa zato sa nekim ljudima sam prijatelj preko 30 godina, da ne govorim i 40. Jeste. Vi ste nama doneli još neke omote. Voljela bih da to prokomentarišemo, a i posle ponovo da pogledamo još neke fotografije koje nismo stigli da prokomentarišemo. Ja ne znam da li će kolega da uhvati. To je omot rokera s Moravo. Ja sam Borisa Bizetića imao sreću da upoznam bukvalno kad je on počeo 71. godine da radi sa Mikim Jevremovićem, koji je pre 2-3 nedelje umro. Bukvalno sam ga ja i video u kafani pre jedno mesec dana, mesec i po dana. Evo, tu je prava predistorija, evo tu i nekih ljudi i nema. Tu su dragi ljudi koji su počinjali karijeru, na primer, sa rokerima. Ali Boris je sam osmišljavao omote. Sam je, evo, doneo, mislim, ovo je nešto što, stvarno, to je ta juga, što ja kažem. On je tu doneo novine i Rilindiju, i Dnevnik, i Delo, i Vjesnik Zagrebački. Mislim, tad se radilo, osmišljavalo se šta i kako da se uradi. Kreativno si bila istaknuta, nije se ponavljao jedan tisti obrazac koji se danas ponavlja. Nije, Boris je tu imao. A ovo je, ja mislim, jedno od najlepših žena koju sam slikao. To je Bilja Ristić, Mitević, bivšeg direktora televizije. Ona je bila poznati imitator, ona je radila serije. Naprimjer, to je jedno od mojih najdužih slikanja. Ja mislim da jedno 6-7 sati smo proveli u studiju. Samo malo krenite da svetli... Pardon, ima malo refleksija. Tako. Bilja je bila vrlo interesantna osoba. Ja sam nju upoznao kad je 73. godine bila Miss Jugoslavije na Petrovaradinu. A šta se dešava danas sa njom? Ja je dugo godina nisam video i... Mislim da još uvek živi u Šumicama, tamo gde je njena kuća. Mitrević je odavno umro, ali je uvek bila interesantna. Mnogo, mnogo, mnogo je tu ljudi, kažem, eto, kad dođu te neke situacije, rastanak sa prijateljima i drugovima,
tad se vraćaju mnoge slike. Mislim, eto, drago mi je što je to ovakva emisija, da se podsjetimo nekih. Upravo tako. Šta, gospodine Munjo, znači za vas fotografija? Šta ste vi želeli od kad ste počeli da se bavite fotografijom, pa evo do dana današnjeg da postignete sa fotografijom? Mene to, kao mladog, kao klinca to je interesovala, fotografija, izrada fotografije. Tad si morao sam da razviješ fotografiju. Ovo danas lako, uzmeš telefon, slikaš, slika, pošelješ prijateljima. Ona je u Kanadi, u Australiji. Evo, meni sinoć... Sve je nekako pojednostavljeno. Da, da, sve je to pojednostavljeno. Ranije je to bilo interesantno. U mračnoj komori da razviješ film pa da vidiš. Nije to stvar. Danas slikaš i ti vidiš da li si uradio dobro ili ne. Ovo si morao da odeš na koncert u Zagreb, da slikaš Stonse, na primjer 70 i neke godine tamo, da dođeš u Beograd, da razviješ slajdove i da vidiš šta si uradio. A ovo je danas, ta moderna tehnologija je ubrzala, kao i što brzo živimo. Tako da, ne znam, mislim, voliš kad napraviš nešto, ali... Čega se najradije sećate? Koje saradnje? Sa kojom ličnošću? Možda ona i nije poznata, ali je po nečemu vama ostala upečatljiva. A mi ćemo pogledati još neke fotografije za to vreme, sigurno. Pa znate šta, ja u posljednjih 15-16 godina najviše se družim, što i privatno i poslovno, sa Sašom Matićem. Mislim da je, tu je interesantna priča, ja sam njega ranije slikao kad je gostovao na jednoj drugoj televiziji, kad je bio gost jednoj pevačici sa svojim bratom Dejanom. Ja sam ga tad slikao i tad smo samo u hodu upoznali i čuo sam da lepo pevaju se. A kad je došao prvu ploču da izda, Saša Popović mu je rekao, idi kod Munje, nek te Munja slika, Munja je talija za sve. Ja sam već čuo da Saša ima maskaru snimljenu od jednog menadžera. Kaže, Marina je ubola pesmu Boli glava, kaže, za jednog malog Saša, rekao, znam ko je to. I slučajno je Saša došao. Mi smo dan i dane, sati i sate provodili, pričali o estradi. Saša Matić, ja sam njemu kompletno ovu priču koju znam, a koju nikad neću napisati, bukvalno Saša Matić zna. Dobro, neke stvari nisam mogao skroz dot. Ali da bi shvatio šta je estrada. I mislim da je Saša to vrlo dobro shvatio šta je estrada od prvog dana i zato mi je drago da kad danas napravi arenu, možda krajem ove godine, iduće godine, možda dve, možda za pet godine. E dobro, ovo je stara ta fotografija Vesne Zmijanac. E to je ta istorija. A evo je Vesna ovde već sa prijateljima iz Sarajeva, Hanka, Halid. Je li bilo više druženja i manje konkurencije u tih godina nego što ima sad? Tad je bilo iskrenije druženje. Tad je bilo iskrenije druženje. Tad je baš iskrenije druženje. Evo, ovo je možda jedna od mojih eksploatacija slike. To je Oliver Mandić, taj njegov album koji je radio, zbog koje je Stanko Crnobrnja i on dobili nagradu u Montreu. To je Beograd noću, to je njegov... Oliver ima dva ili tri albuma, ali ovo je njegov najbolji album. To je nešto što je tadašnja Jugoslavija dobila jedinu nagradu u Montreu, televizijskom festivalu, za show Olivera Mandića. Ja sam tad imao polomljenu nogu i bukvalno ovde u Košutnjaku 3-4 dana dolazio dok se radio taj snimak. Ali to se jedna pesma radila ceo dan. To su mi mnogo drage fotografije, a Olišku znam bukvalno od početka karijere i bio je zet Crnotravske, što ja uvek volim da kažem. A kao čovek, ono što mi ne znamo? Oliška. Oliška je dobar. Oliška je dobar i što ja uvek kažem, kad si jedan na jedan, on je normalno. Ovako u društvu i ovo sve. Iako je znao da napravi cene, mislim... Moje sestri je tamo 82. treće godine u Červaru ukrao čamac i otišao da spava. A to je Oliška, mislim. To je njegova ličnost. Koliko mi imamo predrasude o poznatim ličnostima?
Ja uvijek pričam jednu priču koju sa kumom sam bio u domu sindikata i prolazi Zorica Brunslik, koju sam ja stvarno par njenih mnogo lepih omota i sa jednim omotom za njenu ploču Pakulica. Mislim, baš sam ja bio prezadovoljan, a ona, da ne kažem koliko je bila prezadovoljna. I kad je moj kum video naše zajedničke fotografije u druženju i dođemo na koncert u domu sindikata, ona prolazi pored mene, normalno, Zvezde, dobro večer, dobro večer. I kume kaže, pa kako ona, pa ja, pa zar vi niste intimni i ono, kao da, pa šta treba da se ljubim, tu da svi vide da sam ja dobar. Pa ima 10 mojih kolega, ako se ja ljubim sa njom tako, moraš tako. Jo, pa ja sam mislio da to drugačije. E, to je u stvari taj odnos. Ja i dan danas, Zvezda u društvu, i ovo je Zvezda. A mi, što smo privatno ovako, to je nešto drugo. To je već druga priča. Generalno, stekli smo utisak da ste imali sve pozitivne iskustva. Ne znam da li ste ikada pričali, da li ste se susreli sa nekim ko je možda negodovao na vaše fotografije ili nije želao da ga vi fotografišete? A ne, tu je bilo nekih priča. Ne bih ja voleo da spominjem. Jedan sam imao... jednu nezgodnu situaciju. Mislim, kao klinca su me, bukvalno, nadimak Munja koji mi je dao kum Peca Popović, nije mi za džabe dao, mene su kao klinca u ateljeu 212 uhvatili tajno kako slikam sa fotoaparatom. Znači, brzi ste bili, kao kosu, Munja. Predstava kosa koja je tad bila, gde se prvi put glumica skidala na sceni. Ja sam tajno slikao. To je, mislim, prvi... Još jednom se dogodilo da su mi uzeli film. A danas postoje kamere i fotoaparati gde vi ne znate. Pa svi možemo da se nađemo u toj ulozi. Drugo je. Rekli ste da već 7-8 godina ne brojite, da je bilo 10.500 pre 7-8 godina. Pa šta možemo od vas da očekujemo? Do koje brojke idete? Pošto ste prestali da brojete, možemo samo okvirno da kažemo. Pa dobro, da... Sad je u stvari, pošto ja i sarađujem sa Grandom ovde, mislim da ću ovde lagano, još dok me trpe koleginice u redakciji da... A vole vas koleginice, jako vas čuvaju. Pa čuvaju, ipak sam u godinu i moraju da me čuvaju. Jer u stvari samo od mene mogu da nauče, kao i mlađe kolege koje... Ima dosta tu malo i hiroviti i ovo sve, ali poštuju tvoje godine. Jeste. A vi ste raspoloženi da prenesete znanje? Jesam, vrlo, vrlo. I novinarima, i fotoreporterima. I ne kritikujem, ali savjetujem. Bolje nemoj, sačekaj, bolje kroz razgovor dogovori, pa uradi to. Pa će biti prilike, da. Meni je bilo veoma drago. Bilo mi je i veoma ugodno i veoma interesantno. I zaista, vi ste pun pogodak. Moram da vam priznam ovako javno. I jako mi je drago što se poznajemo i što ste odvojili vreme i što ste došli kod mene u emisiju, gospodine Munjo, pa da se družimo mi ponovo i ovde u emisiji, ali i ovako privatno. Pa i privatno i ovako. Hvala vam još jedno što ste bili moji gost. A vi za prijatelje se oprobavate u različitim ulogama, ne samo kao fotograf, nego i u ulozi muzičara. Jel tako, svirali ste trubu kod Ćire? A da, jesam. Ja sam kod Ćire se pojavio u dva spota i fenomenalno, jer sam znao da je to dobra pesma. Tu sam čak i jednu deonicu i otpeo, a ovo smo pre par godina nešto, bi odemo tako na snimanje i normalno Šljiva kaže, e, ajde, uzmi i sve, a nije problem. Za prijatelje sve sam u stanju da učinim, kao i za našeg druga Ćire. Da vas vidimo onda u toj ulozi. Da vidimo. Hvala, gospodine Munjo, još jednom. Prijatno da vidimo.